Informacije o srednjim školama, obrazovnim profilima i fakultetima učenici mogu naći i na Facebook stranici i Instagram profilu Job Info Centra. Karijerni savjetnici Jovana Božilović i Marko Cenić ponedeljkom i petkom postavljaju video sadržaje za učenike osmih razreda kako bi lakše odabrali srednju školu. Dele i video informacije za učenike srednjih škola koji planiraju da upišu fakultet. Kako da učenici osnovnih i srednjih škola izaberu pravilno srednju školu ili fakultet ili višu školu, koji su to savjeti koje bi trebalo da usvoje pre nego što izaberu školu, sa kim mogu da se posavetuju, kakvi su to online testovi, šta je to iz interesovanja, a svake srede predstavljat ćemo im jedno zanimanje. U čemu se tu radi? Neko iz struke, recimo HR menadžer, programer, neki profesor, dobit će nekoliko pitanja i napravit ćemo kratak intervju sa recimo tim zanimanjem i na sajtu Udruženja Osveženje svake srede izlazit će po jedan tekst o nekom zanimanju. Na sajtu Znanjem do posla dostupan je kviz interesovanja. Ovo je način da mladi provere znanje, sposobnosti i sklonosti pre izbora zanimanja. O rezultatima mogu da diskutuju sa predstavnicima Job Info Centra. Cenić dodaje da su putem interneta nastavljene i aktivnosti projekta Znanjem do posla koje podrazumevaju pripremu za obuke na radnom mestu. Izuzetno je sada teško organizovati obuke na radnom mestu, pošto su radna mesta, jel te ne možemo da izlazimo, zatvoreno je sve, mi se trudimo da možda uradimo neke online obuke ili da sačekamo da prođe ovaj period pa da se organizujemo i krenemo sa obukama za deficitarna zanimanja. Pre toga pozvao bih sve mlade da nam se obrate putem Facebooka i Instagrama jer mi održavamo radionice putem aplikacije Zoom. O čemu se tu radi? Naime, mi držimo webinare, radionice za pisanje CV-a, razgovor sa poslodavcem i razvijamo te veštine koje će im trebati kasnije kako bi mogli lakše da dođu do posla. Tako da radimo na sebi i pomažemo mladima i dalje, iako taj, kažem, VBL nije još u toku, pripremamo se za njega, ali eto, mlade pripremamo za te selekcije i početak VBL-a. Projekat Znanjem do posla finansiraju vlade Švajcarske i Srbije i grad Pirot. U prethodne 4 godine Job Info Centar organizovao je obuke za 9 zanimanja u 15 kompanija za više od 80 lica. Više od 1600 mladih je karijerno informisano i savjetovano.